Ćao ljudi, ja sam Anja Andrić, a danas gledate moj One on One, gde ću odgovarati na vaše pitanja. Lena Radovanović, da li si tokom Survivora mislila da si ostvarila ovoliku popularnost? Ja sam to negde već pričala, apsolutno ništa nisam očekivala. Negde sam, to smo ja i Kalu dosta pričali, mislila sam da sam neprimetna, da me ljudi nešto neće ni doživjeti preterano i onda kada sam izašla napolje, stvarno sam se jako pozitivno iznenadila, tako da nikako nisam očekivala. Maša Kurlagić, ko ti je najlepši muški i ženski takmičar iz crvenih, a ko iz plavih? Najlepša devojka iz plavih mi je Nora, najlepši momak iz plavih David, a što se tiče mojih crvenih, najlepša devojka Draga, a najlepši momak Kalu. Treće pitanje, isto Maša Kurlagić, da li ti teško palo što nisi jedina preživala? Pa naravno da, mislim da mi je to poraz koji mi je najteže pao, kad stigneš tako daleko, onda tu pobedu želiš još više. Isplakala sam more suza posle tog finala i trebalo mi onako neko vreme da mi se sve slegne i da prebolim to. User i sad milion nekih različitih brojeva, ispričaj nam tvoju ljubavnu priču s Aleksandrom, kako ste se upoznali, koliko traje, prelepa si i trebalo je da pobediš, iskreno, hvala. Ja i Andrejku, to moj nadimak, smo se upoznali preko zajedničkog društva, on je takođe bio u sportu, igrao je vaterpolo, ja sam išla u sportsku gimnaziju i bilo je dosta njegovog društva, što iz kraja, što sa vaterpola, i tako smo se upoznali i eto sad smo u srećnoj vezi već 6,5 godina i to je moja najveća podrška, pored toga što mi je momak istovremeno i najbolji prijatelj i jedina osoba koja sve o meni zna. Dalje, Just Vornjakac, ovo je neki moj fan page, jako mi je smiješno kad to kažem fan page, ali ove devojčice su preslatke koje ovo prave sve. Koji poraz ti je najteže pao? Pa svakako poraz u finalu, tu nekako je to zavisilo, je sve samo od mene, igraš sam za sebe, tako da svakako taj. Viktorija Pević, da li bi se ikada bavila pevanjem? Ti verovatno me nikada nisi čula da pevam, tako da ja sam osoba koja ma ni gram talenta, ničega za pevanje nema, tako da nažalost ne, ali volim da pevam. Ana Ljubisavljević, u koju poznatu ličnost si kao mala bila zaljubljena? Pa kao i većina, tad je bilo aktuelno dok sam ja bila mala, high school musical film, tako da Zac Efron mi je ostao kao... Sledeće, Vanjica 2023, da li ti se svidio David i da li si provalila da mu se sviđaš pošto je to rekao? Pa ne, meni se svakako nije svidio David, kao što sam rekla, ja sam u srećnoj vezi već jako dugo, a ne mislim ni da sam se ja njemu svidjela, on je samo iskomentarisao da sam mu lepa, tako da ne. Marina XOO, tvoja najveća neostvarena želja je eto pre 3 meseca postala ostvarena, to je bio upravo Survivor. Hvala vam ljudi što ste gledali, to bi bilo to, vidimo se nekom sledećom prilikom, a vi lajkujte, šerujte i komentarišite i subscribeujte se na iDJTV kanal. Vidimo se! One on one.